Gledajući u ikonu knez odgovara. Ne dam zemlju cara Dušana, ne dam djeco ni kamena zvona njegova. Čekam njega ja na Kosovu, pa nek uzme moju glavu, ne dam Srbiju. Dobar dan, dragi dostojni narode. Pošto juče zbog protokola u sali RTS-a nismo bili u mogućnosti da doktoru Dušanu postavimo pitanja koja su pristigla, danas smo ga pozvali da nam odgovori na njih. Dobar dan, gospodine Dušane. Dobar dan svima vama u studiju. Voljeni moj narode, Bog vam pomogao. Ovo je verovatno dan iza istine uoči nove godine, uoči mnogih promjena, kako na globalnom, tako i na domaćem planu. Naravno, odgovorit ćemo na sva ta pitanja i na pitanja koja budu pristigla u toku emisije. Ovo su za vas pitanja. Prvo pitanje. Kako se pravnim putem može zaustaviti teror razrešenih od donošenja uredbi, zakona i sl., kao i objavljivanje istih u službenom glasniku? Ako se ne ljutite, pošto imam pitanja pred sobom, pa ću ja ovo prvo pitanje koje je uputila Mirjana Velimirović, a sadržano je od 4, odnosno 415 pitanja, pa ako nije problem, ja ću ih i pročitati pa ćemo da odgovorim. Kako se pravnim putem može zaustaviti teror razrešenih od donošenja uredbi, zakona i slično, kao i objavljivanje istih u službenom glasniku i slično? Poštovana Mirjana, vi ste pravnim putem rešili i razrešili sve te neustavne organe vlasti i nema potrebe da se objavljuje u službenom glasniku onog dana kada je Skupština izglasala pojedine odredbe i zakone, tog dana one stupaju na snagu. Kako se pravno može zaustaviti dalji teror i rad razrešenog kriznog štaba? Taj teror mi zaustavljamo svakog dana u različitim lokalnim samoupravima, različitim gradovima. Nažalost, ima nas samo 53, odnosno 53 lokalne samouprave i to ide nekim svojim putem, ne brzinom kakva se očekivala, ali to ide. Kako se pravnim putem mogu zaustaviti sve službe koje po odredbama razrešenog kriznog štaba sprovode neustavne radnje, od komunalne policije, policije raznih inspekcija? Niz puta vam je kako na skupštinskom sajtu, tako i na sajtu Dostojnih Srbije detaljno objašnjeno kako postupate da bi sprečili njihovo delovanje i da bi u ovoj zemlji zaživjela vladavina prava. Kogod je skupio hrabrost i okrenuo leđa ropstvu, on to zna i imamo niz rezultata na terenu za ovih 1,5 dana, od tog da ugostiteljski objekti mogu da rade i van tih 8 ili 10 sati koliko je uredbom donešeno, samo sa odlukama Skupštine koje se prezentiraju policiji, odnosno službama javnog reda i mira, gde policija uzme u zaštitu svakog onog koji ima takvu odluku. Da li je moguće ovaj cirkus pandemije završiti pravnim putem, na primjer tako što će se sve kompanije koje posluju u svim sektorima poslovanja, te škole, vrtići, fakulteti, sportski centri i tako dalje, pismenim putem obavestiti o formiranju PSMDS kao jedine legitimne i legalne vlasti de jure i narediti im da obustave sve neustavne mere, kako prema zaposlenima, tako prema svim licima koji imaju potrebu za njihovim uslugama, naročito trgovinski lanci, sve banke i slično, koji u Srbiji imaju svoja sedišta, Veru, Lidl, Deleze, DM, Lili i ostali, te da se obavežu da svim svojim prodajnim mestima, ekspoziturama i tako dalje dostave dopis o ukidanju neustavnih mera
cirkularnih pisama. Ovo je suviše obiman posao, sve lokalne samouprave i policijski sindikat posebno danonoćno rade na terenu, obaveštavajući sve trgovinske lance. Imate javno prikazano u Apatinu, Somboru, Subotici, Zrenjaninu, naše delovanje naših lokalnih samouprava na terenu, gde je neko imao sluha, neko nije, ali svi se oni plaše kazni koje će im izreći kao komunalna policija, odnosno sud. Međutim, u stvarnosti sud oslobađa svakog onog ko je dostavio dokaze o ustavnim pravima, kako pojedinca, tako i radne organizacije. Međutim, ljudi idu zbog svog konformizma linijom manjeg otpora. I ukoliko se ogluše i odbiju saradnju, da li su moguće neke druge sankcije osim podnošenja krivičnih prijava? Nažalost, dok ne postanemo i de facto, nemate instrumente i alate da bi oni bili procesuirani i kažnjeni bili adekvatnim kaznama. S poštovanjem unapred veliko hvala. Hvala vama i hvala svakom ko ima neko konstruktivno pitanje koje će pomoći da narod razume sve o čemu govori. Novica Đoković je postavio pitanje kada će nešto konkretno da se uradi. Praznih priča nam je preko glave. Pa, sjajno, Novice, da malo bolje pogledate šta se radi, shvatit ćete da je vaše pitanje neumesno. Mi imamo otprilike sa ljudima iz kancelarije na terenu oko nekih 100-ak ljudi koji rade, ali bukvalno rade danonoćno. Da li se nešto uradilo? Pa imate i neki dan, imate i javnu objavu, to je poslednje delovanje lokalna samouprava Čukarica, je spašavala neku decu gde je direktor zabranio da uđu bez maske, i imate odgovor gradskog zavoda, prosvetnog zavoda, odgovor lokalnoj samoupravi Čukarice, gde je dozvoljeno upravo ono što su oni tražili, odnosno zaštićen je ustav, tako da je tom detetu omogućen dalji odlazak u školu. Svašta se dešava na terenu, ne znam kako vas izveštavaju i obaveštavaju, i to su konkretni izvedeni radovi na terenu za ovih 1,5 dana. Zahvaljujući konformizmu većine ljudi koji samo imaju snage za nekakve komentare, to ide mnogo, mnogo sporo. Hvala vam. Gordana Ninković. Ja sam iz Republike Srpske i pažljivo pratim dešavanje u Srbiji od 16.6.2020. godine. Prošle godine je rečeno da sve vlade trebaju pasti u januaru 2021. godine, a mi pregurasmo još jednu godinu i dođosmo do 2022. Videla sam more naroda na blokadama u Srbiji i shvatila da više ništa ne zavisi od naroda. Narod je nezadovoljan sistemom i vapi za slobodom. Može li neko pomoći i usmeriti taj narod da se što pre realizuje de facto sloboda? Naš narod je izmučen i iscrpljen jer se 30 godina bori da preživi. U Republici Srpskoj narod umire u bedi, nemaštini, od teških bolesti, a sada i psihički pao, pa su česte i samoubistva. Želim vam sretne nadolazeće praznike i što pre de facto slobodu, jer život ima smisao samo ako ga živi slobodan čovek. Takođe, kada smo kod ovog pitanja, možda bi bilo dobro da objasnimo narodu ponovo šta su martovski ide, šta su nam one donele i šta dalje možemo da očekujemo od tajnih znanja. Dobar dan, uvažena gospođo Gordana. Uoči emisije su mi pričali da im često pišete, da ih podržavate i da pravite realne analize. Hvala vam na ovom pitanju. Konstatovali se da pratite dešavanje u Srbiji od 16.6. Da sve vlade trebaju pasti u junu. Pregura smo još jednu godinu i tako. Ako ne grešim, to mi je malo prerečeno, vi ste napravili jednu realnu analizu
stanja u Srbiji, primetili ste jednu interesantnu stvar, da se u Srbiji takozvani lideri bore protiv tog Dušana Dunđera, umesto da se bore za svoju dobrobit. Ono što je interesantno, za skoro već 2 godine imate situaciju da oni upravo samo to rade, ne nudeći nikakav izlaz, ne izjašnjavajući se o tom šta je to narod uradio u tom periodu 16. i 17. najbitniji datumi za srpski narod. I pošto ste mi vi postavili pitanje Martovske ide, pa valjda će vam biti jasnije kada vam objasnim sve to, da lakše shvatite šta se trenutno dešava. Martovske ide, da vam ne pričam genezu događaja za Martovske ide, to imate pa pogledajte. Martovske ide označavaju kraj nekog vladara. Znači, raspisani izbori u martu mesecu su označile kraj tog vladara. Šta se desilo? 17. juna je bio de jure i zvaničan pad tog vladara. Međutim, pretpostavka je bila da će taj narod u narednom periodu od jedno 30 dana moći da prepozna šta je istina, šta je laž, šta je to dobro, kako za njega, tako i njegovu porodicu, pa i njihova pokolenja, a šta je to loše i šta je to što ne nudi ništa. Znači, na sceni imate jednu stvar, veoma bitnu u istoriji srpskog naroda, imate narod koji je izborio suverenitet i zaštitio ustavna prava svakog građanina. Mada imate malicioznih konstatacija, a ko je taj narod koji je tu izašao, mala šaka ljudi, 500-600 ljudi i tako dalje, pa ta šaka ljudi se izborila za vaš suverenitet. Bilo je iluzorno očekivati da taj narod posle godina i decenija laži i prevara, ljudi koji su vodili ovaj narod putem bespuća, koji su vam uzeli vašu čast, vaše dostojanstvo, vašu mladost i na kraju uzeli su vam život. Da ne prepoznate to, pa niste u stanju da prepoznate zato što još se uvek većina, nažalost, od našeg naroda nije oslobodila svog konformizma, svoje gordosti, sujete, potrebe za tračaranje i tako dalje. Znači, da ste uzeli bilo kog od tih lidera i samoprozvanih lidera, tih kvazi-patriota, videli bi da osim naroda ne postoji druga alternativa. Znači, na jednoj strani imate narod i sve službe bezbednosti, bez obzira kako vam to zvučalo, i imat ćete česte komentare, pa šta, nas će policija da bi... Ma neće niko ni da vas pipne, vi ste jedini, legitimni i na Ustavu osnovani, to je ta prelazna skupština i prelazna vlada. Znači, ta policija i vojska će biti uz vas, ali vi morate da jasno stavite do znanja da ste se odlučili za slobodu, da ste okrenuli leđa ropstvu i da je i oni će biti uz vas, a to će biti upravo kad vas bude par desetina hiljada. Konstatovali ste da je narodu svega dosta i konstatovali ste da je narod na ulici i tako. Da, nažalost, narod je izmanipulisan po ko zna koji put, pa tako i ovog puta, i narod izlazi, nije narod kriv, on je kriv samo što ne prepozna najzad jednu jedinu istinu, ko je taj ko mu nudi dobrobit. To nisu te partije izdanci pozicije, opozicije ili novog svetskog poretka,
to je isključivo narod, odnosno prelazna skupština, privremena skupština naroda dostojnog Srbije. Jeste planirano bilo do 2021. i ne samo to, nego je bilo planirano da na celom prostoru Balkana počne istog dana dobrobit za taj narod. Zašto? Zato što bi to bila neka nova barka za spas čovečanstva, da ste uveliko svi svesni da je nama pred očima uveliko treći hemijsko-biološki rat i informativni rat. Pa očekivati od bilo kog naroda da ne prepozna šta je to dobro, a šta je loše, je stvarno iluzorno. Zato ćete imati vremena sad za popravni će se desiti po tim starim znanjima tog 16.6. kada je raspisan referendum i to označava pad vladara. I ako sad ne budete imali dovoljno vremena da razmišljate svojom glavom, onda zaista neka nam Bog bude u pomoći. Znači 16., 17. i 18. pamtite ova 3 datuma. Više puta sam vam govorio i pre 2 godine o značaju datuma, pa i ovog puta. Znači zapamtite, imate 3 dana da uzmete već vašu stečenu slobodu. Molim vas, ako vama još nije nešto jasno u ovom odgovoru, pišite im i ja ću čim budem imati vremena odgovoriti. Šta bi bilo tu još bitno reći? Da, pričali ste, konstatovali ste za ta samoubistva, pa ako će vam biti lakše, Srbija je jedna od prvih pozicija na planeti po broju samoubistava, Republika Srpska nije, ali naravno prolazimo svi kroz iste teškoće i nedaće, ali isključivo dok narod ne shvati gde mu je jedini izlaz i jedino rešenje. Nadam se da ste zadovoljni odgovorom. Srećna vam Nova godina, svi praznici i vama i vašim najbližim. Hvala. Sad imamo komentar Miloša Obilića. Ako je nelogična opcija priča o bojkotu, pa i u najavi je besmislena. Očekivala sam malo više. Ako je nelogična priča o bojkotu, pa i u najavi je besmislena. Gledajte, Miloš, ja bih hteo da vam objasnim, mislim da pokušam da vam objasnim. U Srbiji, naravno, svi smo navikli na te prevare, bukvalno na dnevne prevare. Ono što ne bi trebalo da se dešava, zamena teza i neko podmetanje nekakvog kukavičeg jajeta ovom narodu, u čemu, nažalost, učestvuju svi pravnici ove zemlje. Posebno sam ogorčan zato što veći deo moje porodice, svi su oni pravnici i svaki dan imamo polemiku o stanju i situaciji u kojoj se našla kako zemlja, tako i pojedinci. O čemu se radi ovdje? Pre 2 ili 3 nedelje, ne sjećam se tačno više, je bio predlog zakona o restituciji. Ustali su i advokati, ustao je i narod, ustali su i nekakvi pokreti, boreći se protiv tog zakona. Paralelno je izglasan zakon u Skupštini od tih ljudi koji bi trebali da budu predstavnici naroda, zaštitnici Ustava, i svi su ćutali. Taj zakon se odnosio na referendum. Pa da li imate predstavu uopšte šta je taj zakon o referendumu? Pa da li ste svesni tog da tog dana je cela Srbija trebala da bude tamo, sve te koji su glasali za takav zakon su trebali da stave istražnom sudu na raspolaganje i na procesuiranje za kao najteži zločin. Pa vi shvatate da je to urušenje države. Referendum bez cenzusa. Pa ljudi, to nije normalno. Isto što je kao glasanje što je izglasano pre 5-6 godina, bez cenzusa. Pa vi obesmišljavate državu, postojanje države. Za referendum je potrebno minimum 2/3 ljudi. Jer znate kakve su mogućnosti takvog zakona i ovog eksperimentalnog referenduma koji se kao odnosi na sudstvo.
To je takav idiotizam, tako bezumlje, da malo samo razmišljate svojom glavom da bi trebali prvo da shvatite. Ti koji su izglasali taj zakon su potpuno nelegitimni. Svi ti pravnici koji se sad bore za nekakve usluge za obradu kredita i tako dalje, gde će im ostati malo više u džepu ili malo manje, bavimo se minornim stvarima, formom, umesto da se bavimo suštinom. Referendum može da raspiše privremena Skupština naroda dostojnog Srbije i to je jedino legitimno. Mi treba da se dogovorimo hoćemo poštovati Ustav ili nećemo. Ali to se na prvom mestu odnosi na advokate, sudije i tužioci. Treba da bude bilo koga od njih ko sebe naziva pravnikom, sudijom ili tužiocem ili advokatom, treba da ga bude sramota od svoje dece. Gde je on bio kad je donošen taj zakon? Međutim, ono što je dobro, ti zakoni su neustavni i oni će biti neustavni i nezakoniti do trenutka dok ne izađete i iskoristite vaše stečeno pravo dobijeno 16.6. Molim vas u toku emisije, pitajte ako vam je bilo šta nejasno. Miodrag Radišić, na referendum ne treba izlaziti, a gospodine Dunđeru, krenite u radikalne promene ako radikalno iznosite činjenice o vremenu koje ova Srbija ne živi. Pozdravljam vas. Ja nisam mislio na radikalnu stranku, već na radikalne stvari. Izađite u narod i budite uz narod. Sve ostalo nema efekta. Poštujem izjave gospodina Dunđera, ali stvari se ne rešavaju po salama, već na terenu i akcijama. A vi, gospodo, to trebate da razumete ili ostavljam vama da razmišljate kako vam savest nalaže. Ne želim da mi niko, pa ni vi ispirate mišljenje. Hvala gospodinu Miodragu na konstatacijama i sugestijama. Gospodine Miodraže, kada bi 10% naših ljudi, to bi bilo oko 700.000 ljudi, radilo ono što ovi ljudi iz kancelarije i ljudi na terenu rade svaki dan, mi ne bismo sačekali ni taj kraj jula do konačne slobode i dobrobiti ovom narodu i mislim da sugestije tipa stvari se ne rešavaju po salama, već na terenu i akcijama, apsolutno se slažem s tim što je suviše tih akcija na terenu od ovakvog malog broja ljudi. Sve dok sedite u kućama i pričate tako, a ne radite ništa, imat ćete takav način razmišljanja. Ja najmanje vremena provodim po tim salama, više putujem i po Srbiji i po svetu za dobrobit ovog naroda nego što sedim bilo gde. Naravno da ne treba niko da vam ispira mozak i utiče na vaše mišljenje. Mišljenje morate da donosite na osnovu logike i vašeg zdravog razuma. Na referendum ne treba izlaziti, to za referendum smo već ispričali, da krenemo u radikalne promene. Koje radikalne promene? Sve vam je rečeno. Ponuđen vam je izlaz za svaki pojedini problem. Tačke koje ste usvojili na skupštinama. Potrebno je par godina kada budete i de facto da bi izveli kako ovaj narod pojedinačno, tako i ovu državu. Na vama je samo kad hoćete da počnete to da radite. Naravno, Narodnoj skupštini je mesto uz narod i ta skupština je uvek uz narod i pruža podršku gde god je narod izašao. Naravno, nije htela da daje legitimitet već unapred predviđenim planovima Brisela i ovih naših takozvanih elita koje vam se dešavaju svaki dan pred nosom, pa je tako bio i za taj zakon o eksproprijaciji gde je narod otišao zadovoljan kući, kaže evo nešto smo uradili, a nismo ništa uradili. To je bila najobičnija manipulacija masama da bi prošao zakon, poguban zakon za svakog pojedinca i za ovu državu. Molim vas, kada postavljate pitanja, uvek se malo pripremite pa mi postavite neko argumentovano pitanje i konstataciju. Hvala vam puno, Miodraže, vama i vašoj porodici, sve najlepše u novoj godini od srca. Žarko Tršić, odakle ideja da se ne izlazi na referendum? Izađi, zaokruži ne.
Znam to, ali dok postoji najmanja šansa, idem pre za nju jer bojkot ne rešava ništa. Što se legitimiteta tiče, oni to nisu odavno. Bolje je probati izboriti se za ne. Poštovani Žarko, vi ste malo razmišljali o zadatoj temi, ali moram da vam kažem nešto. Ovog puta, bez obzira kakva je ta uslovno naša elita, oni su doveli narod u pat poziciju upravo zahvaljujući tim pravnicima koji nisu objasnili narodu o čemu se radi. Narod je doveden u pat poziciju. Izašli na izbor, na referendum. Ili ne izašli, rezultat će biti isti. Zašto će biti isti? Prvo, zato što vi nemate pojma koliko vas izađe i glasa ne, jer ima i nekih opozicionara koji vam kažu izađete, glasajte ne. Aman ljudi, vi nema potrebe da izlazite ni na kakav referendum. Vi treba da izađete tog dana kao gospoda lepo i da uzmete ono što vam pripada. Znači, oni ne postoje zvanično od 16.6., a predsjednik od 17.6. Ceo svet to zna. Zašto mislite da su ove godine izbori? Pa upravo zato što niko ne priznaje njihov legitimitet. Ja ne znam, mislim, samo malo mućete glavom i doći ćete do rešenja. I znaćete šta je jedino vaše rešenje. Ovo je samo uplitanje i dalje u blato koje, nažalost, u čemu učestvuju svi akteri političke scene Srbije. Radmila Dević, da li je rešavanje afere ukradenih beba i rušenje sistema, do kojeg domino efektom mora doći rešavanjem afere ukradenih beba, smatrate prioritetnim zadatkom opstanka Srbije i srpstva? Vi ste apsolutno u pravu, Radmila, to je jedno od prioritetnih pitanja rešavanja ukradenih beba, a i porast nataliteta, da se ne osvrćemo na to, jer mi decenijama vodimo politiku odumiranja ovog naroda van krađe beba. Mi imamo izbeglih za ovih poslednjih 9 godina, odnosno otišlih ljudi najsposobnijih, najpotentnijih i intelektualno i fizički. Preko 500.000 ljudi je otišlo iz ove zemlje. Ukradeno je 1000 beba za ovih par godina i broj umrlih nam je veći u odnosu na natalitet 50.000. To su neke 3 prioritetne tačke, pored tačke da moramo istog dana dovesti narod do tog da živi životom dostojnih čoveka, a to je ona potrošačka korpa, da ne uzimamo puno vremena, ima puno pitanja, pa pogledajte, molim vas, u svemu tom smo govorili. To su 3-4 ključne elementarne stvari koje moraju da se urade onog dana kada uzmete to što je vaše. Srećko Donić, ljudi moji, pa mi smo okupirani. Zar to nije do sada jasno? Pa kako mislite da će okupator koji je uložio milijarde u okupaciju našeg naroda ustuknuti od 100.000 nenaoruženih ljudi? Pa svaka nam je ustanova pod njihovim patronatom. Zapitajte se koliko je puta Putin primio ovog nepomenika kod sebe za ove 2 godine, a podrška narodu ni na vidiku. Igra i Rusija svoju igru. Ko još veruje u ustave i zakone u ovoj igri sile jačeg i bezakonja, taj ne vidi svet realno. Čekam već 2 godine da budemo konačno pozvani od dostojnih, da izađem na ulicu u znak podrške. Ali se to toliko odužilo da sam sve više uveren da je ovo još jedno udbino prefinjeno remek delo. Shvatit će ovo da je dobronamerno pitanje čoveka koji čeka i ništa se ne dešava. Ajde da pokušam prvo da vam kažem, nemoj da sumnjate uopšte, ne 100.000 ljudi. Ja vam ovog puta, evo kažem, uoči 2022. godine. Neka izađe 30-40.000 ljudi. Bukvalno za 3 do 4 dana vi imate ono što je već stečeno tog 16.6. Nemoj da sumnjate i da razmišljate o tom što je neko uložio grdne milijarde. Da, oni jesu uradili grdne milijarde, uložili i dobili su takvu srpsku elitu, ali to nije od sad, to je od Berlinskog kongresa do dana današnjeg. Ono što se desilo i što je narod iskoristio donevši slobodu i stekavši slobodu za svakog pojedinca u ovom vremenu
je taj 16.6. Što se tiče Putina, milion puta sam rekao, svaki njegov odlazak košta ovaj narod. Tu se najmanje pitao Putin. Pričao sam, ali ajdete, mnogo bi trajalo, uzmete pa pogledate i šta je bilo pre 2-3 godine i rekao sam koliko je to koštalo i rekao sam koliko je Putin bio zgranut kada je video u protokolu da stoji, rekao sam i preko koga to ide, tako da nemojte da mislite da je to što njega neko prima da ga podržava. To nemojte da sumnjate ni jednog momenta, pa da li, ja zaista ne znam šta još treba da se desi, šta su sve ti Rusi uradili do tog slanja u našu skupštinu, gde vam se kaže jasno, stojimo iza svake odluke Srbije i srpskog naroda, ne srpske vlade, ne srpskog predsjednika. Ako vam Lavrov dođe 16. vi ste razrešili sve njih dužnosti 16. i 17. i on dođe 18. i to vam konstatuje. Ako se kod Trumpa poturi vaš papir od 17. juna prošle godine, šta vi očekujete da će sve da izađe? Da on čisti vaše smeće iz vašeg dvorišta? Pa to neće da se desi. A te milijarde što su uložene, to su uložene za kupovinu takve elite i za kupovinu onog što vama pripada. Znači svakog pedlja ove zemlje. Čekam već 2 godine da budemo konačno pozvani od dostojnih da izađemo na ulicu u znak podrške. Ja se vama zahvaljujem u ime svakog pojedinačnog dostojnog čoveka ove zemlje. Puno je vas koji to čekate, ne shvatajući da ste vi već svašta uradili i na terenu, kao i pravno za svakog pojedinca ove zemlje. Dok narod ne bude znao šta je to istina i šta mu donosi dobrobit, pozivati ostatak naroda, jer ovde svaki dan imamo te kvazi patriote, da vam ne pričam imena od nekih ljudi od kojih se zaista ne bi nadao, da izmanipulišemo po ko zna koji put narod, da se izađe, da se mi prošetamo i kažemo nešto, mi protestujemo. Aman ljudi, vi ne treba ništa protestujete, vi imate vašu zemlju, vaše je kad će vas 100.000 izaći tu. Ja ću stati ispred vas i prvi ću stati da uzmete to što vam pripada. Ispred vas, znači onog trenutka kada budete hteli da izađete. Ja da manipulišem narod, da vam kažem, ajde deco, da izađemo i onda uveče ili posle 2 sata da vam kažem, ajde da se vratimo, mi smo se dosta šetali, nemojte to da očekujete od mene. Setite se samo tog 5. oktobra, to je trajalo od 24. septembra do 5. oktobra. Koliko mi imamo spremnih ljudi da stoje 3-4 dana na ulici, da uzmu samo ono što im pripada. Razmislite sami, dajte predlog i kad budete sigurni da će samo članovi vaše porodice, vaši prijatelji izaći, recite njih, napravite taj termin, a rekao vam malo pre, snaga naroda će biti 16., 17. i 18. Konstatovali ste, ako se to toliko oduži, da sam sve više uveren da je ovo još jedno udbino prefinjeno remek delo. Ja, nažalost, Srećko, mora da vam kažem nešto. Srpska udba je postojala od 1991. godine do 1995. godine. Ostaci su trajali još i do smene Jovice Stanišića. Časni delovi udbe su uz narod, uz ustav i uz zakon, ali njih je mnogo malo za ovih 20 i nešto godina. I svi oni očekuju taj narod. Isto kao što je tužilaštvo očekivalo kada je narod stajao u Katanićevoj. Tako da ova kreacija prevare i obmane naroda nikakve veze nema sa udbom, nego sa političarima, pa i sa onim političarima koji vam stalno pričaju nešto protiv udbe. Aman ljudi, ne postoji suverena zemlja bez udbe. Mi udbu nemamo skoro 20 godina, ona se pretvorila u BIA. To nije udba, to nije nacionalna bezbednost, to je BIA, koja služi političkim interesima te kvazi elite. Molim vas, u toku emisije, ako vam nešto
nije jasno ili imate neku dilemu, molim vas, pitajte mi, odgovorit ću vam sve. Ljiljana Krsmanović-Ilijevski. Da se narod opet ne bi delio na za i protiv, treba da obezbedite da do razloga za deobu uopšte i ne dođe. Uzrok deobe referendum, posledica deoba naroda. Sad vi znate kako se to radi. Sve ostalo je trla baba lan. Dobar dan, Ljiljana. Apsolutno ste vi u pravu i sva vlast i sve vlade počivaju upravo na podelama naroda. Narod koji je bio najmoćniji na Balkanu, to je bio balkanski narod, sve ove sad što ih delimo na Srbe, Hrvate, muslimane i tako dalje, pa onda na katolike, pravoslavce, pa Partizan, Zvezdu i ne znam šta još. Što se tiče referenduma, i to je podele kao i vakcine i maske i nenošenje maske. Da ne ponavljamo, nema nikakvog razloga, vi ste ti koji treba da raspišite dvotrećinski referendum, znači onaj zakon koji je izglasan je potpuno protivan Ustavu, međutim priprema za donošenje takvog zakona je bila u Ustavu iz 2006. Tako da porobljavanje naše zemlje traje više od veka, a ne ovih par decenija, pa između ostalog završna faza je i taj zakon o ovakvom referendumu. Naravno da narod ne bi smelo da se deli, ali narod mora da razmisli malo svojom glavom, da izađe iz svog konformizma i da uzme tu svoju stečenu slobodu. Niko nije očekivao da će narod imati stečenu slobodu i da će čekati skoro 2 godine da je uzme. Milankov Zoran. Glupo je ne izaći i ne glasati za ne. Malo pre smo pričali o tom, to je jedna pat pozicija i majstori iz takozvane elite su to dobro osmislili. Šta god uradite, oni su pobedili. Nema razloga da vas pobeđuje neko ko jednostavno ne postoji. Postoji samo zahvaljujući sredstvima informisanja i vašem konformizmu. Hvala vam. Prijatno. Goran Smolić. Čekajte, ukoliko smatrate nelegitiman rad aktuelne vlasti za koju opet kažete da nije validna, zašto bi se postavljalo pitanje izlaska na referendum ili bilo koje pitanje vezano za vladajuću grupaciju? Važan je samo taj sastanak i ništa više. Hvala, gospodine Gorane. Apsolutno ste u vašoj analizi u pravu 100%, tako da nema tu bilo šta da se komentariše. Vi ste u pravu, ali to treba da shvati svaki pojedinac u ovoj zemlji, a ne samo vi. Na ovo ste već odgovorili. Dušan Dunđer je simpatičan čovek, ali sastanci po salama ništa ne doprinose. Mora se izaći na ulice. Hvala vam, gospodine Kvene, ako sam dobro protumačio ime, i slažem se sa vama s tim što ja najmanje sastančim po salama. Izuzetak je kada narod traži da bi mu odgovorio na neka pitanja i kada imaju nekakvu nedoumicu, a učestvujem aktivno u radu na terenu, nemojte da sumnjate u to. Hvala vam još jednom puno. Milena Kačavenda. Ne vidim razlog da mi izlazimo na bilo koji vid protestovanja. Sve iznedrili i zaokružili 16. i 17.6.2020. godine. Tako. Što se tiče referenduma, ne trebamo dozvoliti da do njega uopšte i dođe. To je to. Dobar dan, Milena. Poštovanje. Apsolutno ste u pravu. Danas ili sutra, ja ne znam kad će objaviti vašu odluku da je, recimo, između ostalih i RIK razrešen, ne znam, 17. 18. juna i vi zaista nemate nikakav razlog za bilo kakav referendum da bilo šta glasate. Tako da imat ćete uputstva danas, sutra i ne trebate da dozvolite, ali možete to vreme da iskoristite da preuzmete tu stečenu slobodu. Vama, vašim najmilijima, sve najlepše u novoj godini i da već živimo u idućoj godini slobodno. Ostojić Ljubica. Predlažem da se počne sa osnivanjem paralelnog društvenog sistema, ovaj put zdravog. Pošto smo mi legitimni, a oni ne, osnivajmo nove centre za lečenje koji su van dometa Svetske zdravstvene organizacije. Sigurna sam da je naša zemlja bogata takozvanim alternativnim isceliteljima i super lekarima koji svet vide slobodnim, a ne hipnotisanim okom, te im je takav i pogled na ljudsko telo i dušu.
To bi već bio iskorak i ignorisanje satanističkih sistema kao i pandemijskog terora, tiha revolucija. Što se tiče referenduma, paralelno delujemo protiv satanizma i dajemo odlučno ne. Pozdrav, gospođice Ljubice. Vi ste apsolutno u pravu, mislim da ste sve to rešili donošenjem vaših odluka na vama i na svakom pojedincu da počnete te odluke da sprovodite u delo. Svi ti sistemi paralelni postoje, odnosno to nisu paralelni, to su jedini ustavom ispravni sistemi koji donose odluke u korist naroda. Neka svi zajedno koji postoje na ovoj sceni vam kažu jednu odluku i da je obrazlože koja nije u interesu naroda. A reći ću vam podatak da do 2016. godine je izglasano preko 1400 zakona koji su na štetu ovih građana i na štetu ove države. Bitno je samo malo razmišljati svojom glavom i sve će vam biti jasno i šta vam je činiti i kome treba da verujete. Jedno od pitanja koje nam je pristiglo vezano je za proteste koji će se održati 3. januar, na koje pozivaju mnogi ekološki pokreti, pa narod zanima da li treba izaći na te proteste. Ne znam da li su gledalci čuli to pitanje. Narod pita da li treba izaći 3. na te proteste i da li treba podržati i da su mnogi ekološki pokreti u pitanju koji su pozivali. Slična situacija je bila i u januaru, odnosno u junu prošle godine kada ste mi pitali kad treba izaći, da li 3. ili 4. kada sam govorio to je rano, a 20. je kasno. Ovog puta vam kažem taj 3. je suviše rano, zbog niza razloga, a kada već pričamo o ekološkim društvima, ako ste propratili pre 7-8 meseci sam vam rekao jedan od nemačkih projekata je bio projekat zelenih, to je to što vam se pojavljuje, to su ti ekološki pokreti, da ne nabrajamo imena tih ljudi. Ono što treba da znate, od 1990, koliko ima pokreta zelenih? Što ste im slali mailove? Oko 1400. Izvinjam se, oko 1400 pokreta zelenih ima registrovanih u Srbiji. Samo jedna jedina žena misli o dobrobiti narodu, a ne o svojoj ličnoj koristi. Zaboravio sam kako se zove, ona je za Staru planinu i onaj doktor što moj otac bio guverner, a on je bio direktor ove klinike u Gaku, sve ostalo zaboraviti. Jer to je sve deo tog projekta, oni su se i borili za taj zakon o eksproprijaciji, znajući da treba da prikriju otvorenu granicu između Albanije i Kosova i znajući da treba da prikriju taj zakon o referendumu. Znači, samo malo razmišljajte svojom glavom i osvrnite se par godina unazad i vidjet ćete da je sve to bila manipulacija narodom od tih 1 od 5 miliona da bi se prikrio narod u Katanićevoj do tih žute patke, bele patke, ne znam kakve već. Znači, samo malo razmišljajte svojom glavom i bit će vam jasno. Znači, naravno da ne trebate da pružate podršku, mada i koliko sam razumeo i narod iz Skupštine i lokalnih samouprava će doći i taj dan, ali da narodu proba da objasni da se neko već izborio za njih i njihovu slobodu, pa tako i za naše planine, reke i sve ovo što nam pripremaju od Rio Tinta do Linglonga i tako dalje. Mislim da sam odgovorio. Pitanje koje nam je stiglo je od gospođe Vere Pucarević, šta se dešava u svetu i kod nas u globalu, da li je svetlo pobedilo? Dug je put započeo 2008. A rekao vam, na našim prostorima će trajati od 2025.
do 23. Ja se iskreno nadam da će svetlo, pričam o svetlu na Balkanu, do tad. Međutim, u velikom to svetlo i na planetarnom nivou zavisi od Srbije, srpskog naroda i od Balkana. Znači, od nas, Hrvata, muslimana, Slovenaca i tako dalje. Još jedno pitanje koje je pristiglo gospodin Vujović, kako onesposobiti ove antene, dodat ćemo ove antene koje nam postavljaju neumorno u posljednje 2 godine. Njihovi serveri se uništavaju nekim kiselinama, ali to je nebitno onog trenutka kada taj narod izađe, tih 5G mreža, takvih kakve su instalirane, neće postojati. Rekoh vam zašto, to jeste neki tehnološki razvoj, ali na frekvenciji koja nije dobra za ljudski odnosno koja poroblja ljudski koja može bukvalno da radi bilo šta s njim. Znači, to je isto jedno od prioritetnih pitanja tog dana kada budete i de facto, zaboravit ćete na tu 5G mrežu, ona će postojati kao protokol, jer to je protokol, ali na nekim drugim frekvencijama koje će razbuditi i izvršiti potpunu dekalcifikaciju nečeg što se zove pinalna žlezda, o čemu mi najmanje znamo i gde će narod biti onakav kakav je Bogom predodređen, znači da misli svojom glavom, da ima svoje dostojanstvo i da više se ne manipuliše s njim kao dos. Još jedno pitanje koje je pristiglo u uživo prenosu. Pomaže Bog, doktore Dušane, pitanje. Sve je to lepo što vi pričate, ali na terenu je drugačije. Kome god pomenim sve što radimo, smeju se. I šta sad? Drugo sve oslovljavaju sa nekim licencama. Ovo može samo ustanak da reši, drugo ništa. Aman bre ljudi, kakav ustanak? Pa vi ste imali taj ustanak i te izbore, imali ste tog 16.6. Samo čovjek koji zaista nema nikakvo obrazovanje može da vam odvali takvu glupost. Mi smo imali ovde neki dan polemiku gde su, kažem, na suprotnoj strani bili pravnici koji se slažu sa svim što ste vi uradili, ali me pitaju jedno glupavo pitanje, a šta ćemo za izbore? Suština priče je da neki tu što se nude da im priđemo pa izađemo na izbore pa se naš glas nešto čuje. Ljudi bre, pa samo malo razmislite, mučite svojom glavom. Šta bi to značilo da bilo ko donese takvu odluku? Ta njihova ideja, uzet će 10-15 poslaničkih mesta, sesti u neku klupu, prvo neustavne države, jer ona je neustavna, zbog tog idu novi izbori, da bi se preklopilo to što ste vi već uradili tog 16. Ali shvatite, to je istorija koja je zapisana u svim zemljama sveta, jer su sve zemlje sveta obaveštene. Bez obzira što narod nije izašao i nije vam dao potpun legitimitet, ali to je stvar i volja naroda. Ja ne znam, sa mnogo ljudi suprotnih mišljenja sam sedeo svih ovih godina, izuzev ljudi koji se bave nekakvim politikanstvom, gde im je na prvom mestu njihova sopstvena dobrobit, koja nikad neće doneti kolektivnu dobrobit, i cela njihova filozofija se zasniva na tom da sednu u parlament pa će njihov glas daleko da se čuje. Pa da li ste toliko naivni? Ako neko ima 250 ljudi, a od tog je vaših i 20, i 30, i 50, a ima drugih 200, šta ste vi postigli? To što imate vozilo vozača i sedite u skupštinskoj klupi i prenosi vas RTS. Nemate, molim vas, to je takav idiotizam da je glupo, da samo malo neka bilo ko razmisli svojom glavom, shvatit će šta je jedino rešenje. Još jedno pitanje koje je pristiglo, dosta takvih sličnih pitanja, pa ćemo ispojiti u jedno. Dosta ljudi se kasno uključilo u ovaj uživo prenos i pitaju treba li izaći na referendum ili uzeti motke u ruke. Ma deca, ne treba da uzmete motke. Vi ste se izborili za tu vašu slobodu. Kakav referendum? Referendum kao izbori su važeći i na Ustavom počivši samo onog trenutka kad vaša privremena skupština, to jeste narod, to proglasi. A referendum na ovakav način, bez cenzus, to je urušavanje države, urušavanje čuvenog člana 2 Ustava ovog naroda koji još uvek važi, gde se vi baš ništa ne pitate.
izlazak i da je zaokružimo sve ne i da izađe 1 milion ljudi, a ima preko 2 miliona mrtvih koji će reći da. Priča da se ovog puta odlučuje o minornom pitanju, mislim uslovno minornom pitanju, u pitanju izbor sudija, tužilaca i tako dalje, nije to minorno pitanje, veoma je bitno, ali iskoristiti po ko zna koji put da od drveta ne vidite šumu, to ne smete da dozvolite više. Sasvim je dovoljno prevara više od 100 godina, laži i nemate pravo na to. Nemate pravo ne zbog vas, nego zbog vaših pokolenja. Još jedno pitanje koje je pristiglo vezano za policiju. Dušan Dule Dunđer je dobar momak, ali je zaboravio da nam kaže šta ćemo sa ovom gestapo nakaznom, izopačenom, psihopatski bolesnom, zlom, izdajničkom policijom. Zar nije logično da treba da se izvrši građansko hapšenje cele policije, jer oni su najveća prepreka na putu slobode? Gospodine Dunđer, vidite i sami kako ova izdajnička, satanistička, zombirana policija maltretira narod 24 sata dnevno. Na kom kraju Samo živite? da se nadovežemo, pošto je slično pitanje. Pitaju koji narod, gde je vaš policijski i vojni sindikat, oni su motor, njima se valjda smučilo da salutiraju ovima. Ljudi, 7 godina mi je trebalo da shvatim ko ovde manipuliše narodom zarad svoje lične dobrobiti ili za tuđu dobrobit. Od policijskog sindikata, nažalost, većina predsjednika sindikata su moji prijatelji koji u datom momentu nisu skupili hrabrost da zaštite Ustav i da zaštite narod. To stoji. Što se tiče vojnog sindikata, ne bi da komentarišem, ne poznajem Novicu lično, ali znam neka činjenja za ovih par godina, pa je to pitanje malo diskutabilno. Što se tiče ostalih policajaca, nemojte da grešite dušu, imamo desetine slučajeva po Srbiji gde je narod učinio ono kako im je rečeno u Skupštini, tu je policija bila uz njih. Pa i ovaj poslednji primer u ovoj školi u Kijevu, Rakovici, ne znam gde se dešavalo, gde je Gradski zavod za prosvetu odgovorio lokalnoj samoupravi, bilo upravo zbog zapisnika policije. Policija prolazi kroz iste nedaće kao i svi mi. Ne pričam o vrhovima službi, pričam o običnim policajcima i budite sigurni kada im objasnite šta želite, oni će biti na strani vas i na strani Ustava. Tako da je na nama da se izborimo za ono što je već stečeno, odnosno samo da stanemo uz slobodu, a ne uz ropstvo. Ako je dovoljno nejasno, molim vas, pitajte još uvek, pošto još uvek traje emisija. Molim vas da doktor napomene davanje legitimiteta pismeno u poslednjih par meseci na odgovore institucija, mislim. To je dobar predlog, ako sam ja dobro razumeo, neki dan je bio sastanak ovde. Šta treba da urade lokalne samouprave i skupština? Da upravo od nove godine pošalju ponovo RIK-u, predsjedniku, premijeru, skupštini, kada su razrešeni zvanično, da nemaju nikakav legitimitet, a na narodu je da uzme i da te odluke podrži i da bude tu. Jer shvatite, Skupština je jedina koja kolektivno rešava svaki pojedinačni problem. A sve što vidite na našoj sceni je rešavanje uslovno pojedinačnih problema u dogovoru sa ovom trenutnom uzurpatorskom vlašću. Hvala vam puno svima na postavljenim pitanjima. Naravno, mislim da će ovo, ako ništa drugo, učiniti da bude jasnije bar vama koji ne živite u svom konformizmu, koji se brinete kako o sebi, tako i o ovoj državi. Ja vam želim sve najlepše u životu i vama i vašim porodicama, vašim prijateljima. Još uvek nije pala noć, pa ću vam reći doviđenja do drugog susreta koji će biti kada se odlučite
kad ćete to izaći i kada hoćete da stanem uz vas i ne da mi spočitavate da me nema u narodu, ima me mnogo više možda nego što treba i što bi smeo. Hvala vam puno još jednom, doviđenja, prijatno. Gospodine Dunđer, hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste odgovorili na naše pitanje. Dragi dostojni narode, ukoliko imate nekih dodatnih pitanja ili sugestija, možete se obratiti na naš mail ili nam pisati u komentarima. Sve najlepše u životu, od srca do konačne slobode. Vaša Ivana. Srećni novogodišnji Božićni praznik svima.